život, ja sam objasnila, jer mi smo uvek na strani žena, ne mogu opet da te gledam, imat ćemo vremena, kratko je vreme, ja samo nju da pozdravim i ona je na slici u mogremu, da. I Andrija je jako nervozan, rekao je, tata je rekao da će ga razbiti. Čiji tata? Tvoj. I jedan je ovaj, jednu izjavu je dao za tebe i ona sve ovako se na nešto čuješ, ne čuješ, nije važno, nema ništa novo ovako što se tehnički stvari, restoran te pozdravio puno, izvini, stvarno da sam završila, restoran te pozdravio, ti nam Cvijanović mi sad zvala, rekla. I Mišu i Oksanu i možda sam je da se čuje. Neka, da, to, da. I ovaj, razumela si Vanja i Daca, znači, još neke poklone treba dobiješ od Dace, neke, ovaj... Jakne mi ne šalimo previše jakne. Dobro, jakne od Dace. I još od Andrije si dobila nešto... Od Andrije nisi? Pa ne znam, nisam videla šta piše. Pa lagano, dok stigne iz Crne Gore. A šta, ne znam šta? Pa ne znam tačno. Neka da napišem. Da. Lagano. Pa vidjet ćeš, značiš i još šta je mama da vidi svi dobro, dužu ti tamo. Baka ti je rekla sam. Ne znam, može, ne. Nemaš baka ti je samo rekla. Da, baka je oduševljena. Ma znam, baš ne znam. Baži. Opušteno, samo rekla da ipak budeš malo muskater, da budeš jedinka, tako, da. Opušteno i još nešto. Baka ima svaki dan izvešta. Jesi jela, jesi pilo, budi se, molim te, jako se nervira. Meni baš nije bilo sve jasno. Pa da, zato što gubiš vreme, razumeš. Ali dobro, nebitno. Ja i Andrija se smemo, znači, kad imam sinoć, kako se iznervila, ja njega tešim. A dobro, jesi videla, ja sam znala. Sad me je zvao, nisam stigla da, nisam mogla da se... Pošto sam ona najviše odužem, kažem ja Ani, rekao, sad sigurno moja drugarica, svi govore, to, pravo. Joj, meni je drago, da, jako. Pazi, one pogačice ne kradviš. Srećno. Da, da, dobro, neka, sve, sve u redu, samo ti. Ja ne sumnju u tebe, ja stvarno nemam nikakve zamarke, baka ima zamarke, stvarno nemaj da psuješ. Bilo koju reč, koju, ne onu strašnicu, znam, ali ona, ali molim te, potrudi, samo to i da se potrudiš da izdržiš do svog cilja, do svog života, da, to ti je najbitnije, da, otkazala sam, prebacila sam te, na malu terasu ćeš da živiš. I slušaj, nemoj, molim te, nikada me zoveš telefonom, zato što baka non stop te gleda. I ona je sad najsrećnija. Ona je srećnija nego ja. Svaki dan imam izveštaj. Ubiće me onak i Andrije, da. Nije znao da ćeš tako mnogo da mu nedostaješ. Ja, kažem, majke. I nemojte da sumnjate. Ne sumnjam, ja rekao, to vaše, to je između. Znaš da se ja to ne mešam, nebitno. Bitno je da. I ovi su svi pozdrav. Da si se smorila, jako mu je bilo krivo. I nemoj da on uđe unutra i da on, znaš, neće počeo da se nervira. Ubiše ga, da. Da, to se, da, ali ne možemo. Da, Darka, jako se Daca ljuti što i nju ne pozdravljate. Ona je menadžerka. Da, neka on pozdravi umjesto tebe i Darka i sve ostale, zato što to su moji vidim pomoć, sam pravila uštipi stvarno i zato što oni nekad gledaju, nekad ne gledaju ono, preće videti Miću i šta za Andriju da, ma nešto ne kaže ovo mesto ki puno, evo sad puno je pozdrav, ja sam nešto bila dala neku ružu, ne 101 nego samo jednu od njega, ali nisam mogla da unesem, da ne treba 101, treba jedna jasno ti sad te još zagrebi i nemoj me zvati, ljubite mama samo zove mi neka treba, dobro ću. I ovako sam, šta ja znam, ja nemam zamerke. Majke, ja sam u duše, baka, gledi tvoj osmeh i molim te da plačeš kad ti je teško. A ono su samo zbog operacije. Ma, da, dobro, znam ja zašto. Ma, opušta. I to, znači, psovanje, šta još imam da ti kažem, da zaboriš da ideš sama. Ja bih volila, misli, stvarno, Daci, Vanja su ti rekla, da malo, znaš, u toj 2018. budeš malo individua ovo, znaš. I sve je to život i šta, bit ćeš lepše možda nešto u životu. Hoću se u stan pozdraviti sa njih i... Hoću, ne znam da li sam još neko zaboravila. Ovi su iz restorana, da, super.
Pa ne, dosadilo me, kaže, znaš. Kaže, meni juče, kaže, i danas. Odeš da sam ti ja došla, ti je sreća od muža. Ne, stvarno, da sad ne spominjemo porodice i komšnje. Naravno, problem je što se nikad ne šminkamo, tako? Da. Ja sam dobila puno šminke. Da. I je rekla, porodice i komšnjice su imali jednu ružnu reč za tebe i on je na to reagovao i izjavio. Čepo komšiluka kockarovih. Kockarovih su imali jednu ružnu, da. Ružnu, vrlo ružnu, da, naziv za vambračno dete i ja sam to, to je on pa čuo. Da, dobro, okej, okay, ali on je to čuo i jako je reagovao, znaš, i reagovao je Kristina. Pozdravi ga puno. Ali on, znaš, o problemu je stvarno. Ja vidim ako nešto bude. Pratit ću te svi. Što ti rinja guće, jer... Da. Da, ne, to opušta. To je ništa. Joj, divno. Gospođa kockar. Samo da obrnemo nešto na kocka. I tako. Pa ništa ovako novo, ja radim, eto. Idem večeras da slavim se Živšću. Da, lepo. Da, ono su ostali produžili sutra. Oni su produžili, da, i pozdravila te daca puno i Dalibor. Dalibor, bila sam sve tamo, ono, bila sam sve. Znaš šta, rekla sam i da kupim nešto. Znaš da si mi ovo uzela? Dobro. Znaš da je daci se svidao onaj kaput? Naravno da si mi je iznenadila. Sveća se da si rekla. Šulje možda. Nama? Ne. Poslala sam ti šolju za novu godinu. Samo sam to imala. Ja volim. Imamo te budžete. Moja porodica nije u tom pozoru. Pa nije. Pa nije. Pa mi se ne ljutimo ljubavima. Dobro. Slali pismo, zato što ti ću ošto do njega. Videla sam na internetu, sve sam pročitala. Šalim se.